znajući kako funkcioniše država, to jest ovo društvo koje vodi ovu državu, ne očekujemo apsolutno ništa. I prethodna strategija je bila jako dobro urađena i strategija i taj set medijskih zakona bili su i reformski, bili su u skladu sa evropskim propisima, ali ih je država jako brzo deformisala, izvitoperila i prilagodila sebi i svojim potrebama. Distopijskim društvima bave se pisci fikcija, a mi imamo tu sreću ili nesreću da živimo u jednom potpuno razvaljenom sistemu od politike preko religije do ekologije i medija, sistemu koji pogoduje samo jednom čoveku koji kontroliše apsolutno sve osim samog sebe.